10 godina iskustva bavljenja dronovima je doprinela da zaista se tu nataložilo dosta znanja. Ima i dobrih i loših dronova, ali najbolji je onaj dron koji imate. Pokušavamo da osvojimo što više tehnologija krucijalnih za proizvodnju velikog broja letelica baš ovde u Srbiji. Jako nam je bitna lokalizacija proizvodnje. Sve ono što normalno nabavljaju ljudi iz Kine, iz Amerike, to pokušavamo da uvedemo ovde u Srbiju. Nalazimo se u Pinkovom istraživačkom i razvojnom centru u Šimanovcima. Imam danas sjajnu priliku da razgovaram sa Milošem Petrašinovićem, vazduhoplovnim inženjerom i jednim od suosnivača kompanije. Miloše, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu danas. Hvala tebi što si došao, izuzetna čast da razgovaramo o našim proizvodima i kompaniji. Kao i uvek, meni je posebno drago što sa tobom mogu da pričam o svim aspektima, ne samo proizvodnje i proizvodnog programa u vašoj kompaniji, nego i uopšte dronova kao strategijskog resursa. I hajde, molim te da približimo gledalcima i kroz tvoje profesionalno gledište kako ti promatraš dronove danas u savremenom dobu. Pa dobro, ja sam 94. godište, i to je već, nismo više ni toliko mladi, ekipa koja radi u PRDC-u je već odrasla uz dronove. Mi smo negde počeli 2016. godine, tako da eto, 10 godina iskustva bavljenja dronovima je doprinela da zaista se tu nataložilo dosta znanja. Eto, igrom slučaja, kroz ove godine razvoja smo se odlučili da se fokusiramo na odbrambenu industriju i 2023. godine PRDC već početkom u januaru je dobio dozvolu za proizvodnju naoružanja i vojne opreme i tada smo potpuno, naš fokus pomerili ka odbrambenoj industriji i tu smo mnogo toga naučili, mnogo toga uradili i da kažemo da smo izvukli neke zaključke. Moj pre svega prvi i osnovni zaključak jeste da ima i dobrih i loših dronova, ali najbolji je onaj dron koji imate. Ako ga nemate, onda ste već u problemu. Tako da mi smo već nekoliko meseci nazad u toj nekoj kampanji gde pokušavamo da osvojimo što više tehnologija krucijalnih za proizvodnju velikog broja letelica baš ovde u Srbiji. Jako nam je bitna lokalizacija proizvodnje. Znači sve ono što normalno nabavljaju ljudi iz Kine, iz Amerike, to pokušamo da uvedemo ovde u Srbiju. Pre svega kada govorimo, na primjer, proizvodnja elektromotora, upravo smo nabavili liniju za proizvodnju elektromotora. Sama fabrika će se nalaziti u blizini Čačka, tako da imamo tako i malo sada promenu, nećemo biti samo ovde u Šimanovcima, već planiramo i neke druge proizvodnje po celoj Srbiji, tako da ta fabrika pre svega treba da nam omogući proizvodnju velikog broja elektromotora za kamikaze dronove. Znači to su motori manjih dimenzija, ali da kažemo da je akcenat na masovnosti. Pored toga, govorimo o proizvodnji propelera, odnosno elisa, lokalno tu, svih mogućih varijanti, pa govorimo o našoj domaćoj proizvodnji elektronike, kao što su autopiloti, senzori i sve ono što nam je neophodno. Konstrukciju samog drona od kompozitnih materijala, to je nešto što smo osvojili pre mnogo godina i mislim da smo uspeli da osvojimo sve što nam je potrebno, da u hiljadama komada proizvodimo te dronove baš ovde u Srbiji. I to je ono što je za nas, ja mislim, najbitnije kao jedno društvo koje treba da se odbrani. Da, definitivno i nažalost sukoba u svetu nam ne manjka, ali jedna od stvari upravo ovo što ti pričaš, upravo nas ti sukobi uče da je potrebno ne samo imati drone, nego ih imati u što većoj meri. Apsolutno, ja kažem da stvarno sve što smo uspeli da razvijemo do danas, ja bih volio da vidimo da to imamo mnogo većim količinama nego što ih trenutno imamo. I nadam se da ćemo svi postati svesni toga da nam je zaista bitno da ih imamo što više. Ajde da napravimo njih što više sada koliko smo sposobni. Ako uspemo da ih napravimo u velikim količinama, sigurno ćemo negde u budućnosti uspeti da napravimo čak i možda bolje nego što sada uopšte zamišljamo da možemo. Tako da kvalitet je svakako tu. Imamo inovativne, da kažemo, projekte, zamišljamo šta je ta neka budućnost, ali ajmo prvo da počnemo sadašnjosti, da sada imamo već to što nam je potrebno u velikim količinama. Apsolutno se slažem, Miloš, i kad si već pomenuo inovativne projekte, pre otprilike mesec dana završio se sajam tehnike i tehničkih dostignuća ovde u Beogradu. Ti, nažalost, nisi bio, doći ćemo i do toga zašto nisi bio prisutan, ali jedna od zvezda sajma bio je vaš IKA
dron u novoj konfiguraciji IKA MMG762. Trenutno ga ne vidimo ovde, pa hajde gledalcima da približimo šta je uopšte ta konstrukcija. Tako je, znači IKA Machine Gun, znači to nam je, da kažemo, nadimak za tu letelicu. Jako sam srećan što smo imali prilike da u prethodnom periodu uspešno ispitamo letelicu IKA-20M, naša osnovna konfiguracija koju su mogli ljudi već da vide nekoliko puta u varijanti sa minobacačkim minama koje su, da kažemo, konvertovane u dronske mine. Taj potpuno isti dron, bez ikakve modifikacije električnog i mehaničkog dela sistema, može da primi na sebe zastavin puško mitraljez M84. To je varijanta, znači, puško mitraljeza M86 sa električnim okidanjem, koji je već namenjen, da kažemo, za vozila. U ovom slučaju, znači, mi smo ga montirali na našu bespilotnu letelicu i imamo mogućnost da ispaljujemo 250 metkova. I, mislim, kako vam kažem, jako smo ponosni na rezultat, jako smo ponosni kada radite nešto i vidite uživo to po prvi put. I kad imate osjećaj da je to neverovatan uspeh, to je ono zbog čega radite posao kojim se bavite. I kada smo prvi put videli uopšte IQ-20 u toj varijanti, zaista smo svi osetili taj nivo sreće koji nam govori da smo na pravom putu. I taj puško mitraljez zastava ga je stvarno napravila neverovatnog. To je, mislim, u kategoriji bukvalno snajperskog pucanja. Mislim, to je toliko precizno da je neverovatno. On nije sada sa nama tu, mi radimo i dalje ispitivanja, imamo stroge zahteve po preciznosti i šta trebamo da uradimo. Naš posao kao vazduhoplovne inženjere i inženjere drugih struka koje rade u PRDC-u je da postignemo, znači, neku zadatu preciznost koja je deo taktičko-tehničkih zahteva koje postavlja klijent i mi smo ubeđeni, verujemo da ćemo u narednom periodu uspeti da ispunimo te zahteve, jako smo blizu i ja ne mogu sad da otkrivam konkretno kakvi su to parametri, ali mislimo da smo tu i da će to biti jako uspešan proizvod na kraju. Pre toga smo imali varijantu sa raketama avionskim S-5 ili BR-57. To je, znači, na istom tom nekom stadijumu, znači, uspeli smo da na jednoj platformi objedinimo ono što bi moglo da uradi jedan helikopter ili avion, sada besposadno, da kažemo, promil vrednosti koje vam treba da nabavite avion ili helikopter. Naša bespilotna letelica napravljena ovde u Šimanovcima u ovoj zgradi može da ispaljuje da ispušta aviobombe, da ispaljuje metkove iz mitraljeza i to 250 komada i da lansira avionske rakete, tako da izuzetno smo ponosni. Definitivno modularnost jedna od karakteristika proizvodnog programa. Samo bih te još ovo pitao u vezi sa mitraljevskom varijantom. Dosta je bilo kako su izašli promotivni videi i još uvek ja nisam imao priliku da ga vidim na terenu, nadam se da će uskoro imati, ali dosta je bilo pitanja oko dva vrlo bitna konstrukcijska aspekta, ako možeš naravno da podeliš s nama detalje. Prvo, kako ste rešili, s obzirom da pričamo o automatskom režimu paljbe, kako ste uspeli da rešite stabilizaciju letelice pri paljbi i istovremeno preciznost pogotka? Da. Znači, mi kada radimo takve ispitivanja, prema što to, da kažemo, podelimo sa javnosti, mi uradimo neke određene procedure koje zahtevaju, da kažemo, vojni poligoni, apropo bezbednosti, samih, da kažemo, aspekata po okolinu i po ljude. I mi uradimo prvo neka određena merenja. Na puškom mitraljezu smo radili, znači, merenje odziva, znači, same puške pri pucanju, krutno vezo na stendu smo izmerili koje su to sile, trzaja, videli smo kako to zapravo opterećuje našu letelicu. Zatim smo pristupili ispitivanjima u letu, znači montirali smo puško mitraljez na samu letelicu i počeli smo sa ispitivanjima u povećavanjem broja metkova u, da kažemo, paljbi. I otprilike ono što je zaključak jeste da način upotrebe ovoga je u varijanti od jednog metka, da kažemo samo jedno paljenje, do nekih 10 metkova. Iznad toga nije više moguće, da kažemo, smiriti puško mitraljez, odnosno vi kao čovek koji bi mogao da koristi ovako sredstvo, ipak ste oslonjeni na zemlju, imate neki nivo, da kažemo, i krutosti, a i s druge strane fleksibilnosti, dok je letelica slobodno telo u vazduhu, nije, da kažemo, ona bi mogla da sleti, ali bi to bio neki potpuno drugi slučaj. U ovoj varijanti, znači, IKA Bombarder ima autopilot koji smo mi izradili i taj autopilot, njegov
sistem za upravljanje vatrom apsolutno samostalno reguliše paljbu. Znači, poenta je da operator izabere metu, eventualno smerava letelicu, sad zavisi od toga koliko operator želi da učestvuje. Ali je cilj na kraju krajeva da se operator oslobodi te potrebe da unosi korekciju u sam sistem. Da bude upetljiv uopšte. Tako je. Znači, operator izabere metu i letelica se suprotstavlja, znači mitraljezu i onome što treba, zauzima odgovarajući ugao. Mi naravno dobijamo, da kažemo, povratne informacije ljudi koji su to videli, pa ne znam, nas pitaju pa zašto i kako i tako dalje. Dosta je teško i mi se ne trudimo sad to nešto da objašnjamo, ali ovo je dobra prilika i dobar način. Znači, u suštini, letelica sama zauzima taj ugao koji je potreban da bi pogodili metu, imajući u obzir, znači, tablice gađanja za određeno sredstvo, da li je to raketa, mina ili taj metak. Tako da letelica i autopilot zauzimaju taj položaj. Ona je samodovoljna da ostvari tu promenu ugla, kretanje koje je neophodno da bi se to uradilo. Tako da mi ne koristimo nikakve dodatne elemente koji bi otežavali letelicu, s time štedimo na masi i omogućavamo bolje performanse i sve je koncentrisano na samoj letelici. Tako da, ukratko, odgovor na pitanje jeste da letelica sama reguliše paljbu i ona je sama odgovorna za preciznost. Naravno, to je najviši nivo i operator sam može da preuzme na sebe odgovornost da kaže, dobro, ali ja sam bitniji od letelice i da kaže, ok, sad hoću ja sam da pucam, pa da fiksira neke uglove i da zada to i da puca. Jedna od glavnih karakteristika koju u javnom komuniciranju ističete jeste jednostavnost upravljanja kako jedinačnim letelicama, tako i rojevima, jednostavnost obuke, jednostavnost logistike. Pa hajde da približimo gledaocima zašto je jednostavnost istovremeno značajna i za vas kao proizvođača, ali i za krajnje korisnike. Pa, mislim da je sve najbolje proizvode koje imamo, koje koristimo, volimo da kada imamo neki doživljaj, na primjer, volimo da jedemo neki slatkiš, onda volimo da jedemo i te slatkiše od istog tog proizvođača i neke druge. I mi to zovemo da je to neki ekosistem. Znači, ušli smo u neku porodicu proizvoda, želimo da se tu zadržimo jer je to tamo gde smo stekli neko poverenje. Možda ovo nisu baš slatkiši, ali kako se zove, mnogi ljudi koji trebaju da koriste ovakve sisteme, zaista žele da se osjećaju, da kažemo, familijarno i sa novim budućim proizvodima koje mi pravimo. Tako da naša neka vizija jeste da kada obučimo jednog operatera da upravlja našom bespilotnom letelicom, da koristi sistem kao takav, da već za sledeći proizvod koji napravimo, on je 90% spreman, jer ne menjamo suštinski kako to funkcioniše. Tako da naš softver, elektronika i neki, da kažemo, mašinska rešenja vezana za ove proizvode ostaju ista. Taj čovjek kada dođe i uzme u ruku novi proizvod, ima osjećaj da već poznaje taj proizvod, ima neko poverenje koje je stekao na prethodnim obukama i onda, da kažemo, lakše to gradivo savladava. Što se tiče samog, znači, da kažemo, jednostavnosti, to pre svega predstavljaju, znači, da kažemo, softverska rešenja koja su specijalno projektovana i zamišljena za tu konkretnu misiju. To je ono što mi stalno ističemo. Vazduhoplovstvo kao takvo ne dozvoljava nama da tu slobodu da možemo da imamo jedan proizvod za sve. Jako je teško leteti, jako je teško održavati masu u vazduhu i naučilo nas je u decenijama unazad da jedan proizvod u vazduhoplovstvu odgovara na tačno jedan zadatak, sve ostalo je bonus. Nekada taj bonus naravno i znači lošije za onu konkretnu misiju. Mi kao proizvođač koji smo trenutno i fokusirani na ove dronove koji se bave baš tim nekim specijalnim zadacima za specijalne jedinice, smo prepoznali da moramo da implementiramo to tako da kada čovjek uzme prvi put to u ruke, već otprilike zna kako bi to trebalo da radi. Ima ideju gde bi nešto moglo da stoji, na primjer u softveru, da mu je to nešto što mu je logično za dalji rad.
Da, definitivno, znači u praksi to bi pojednostavljivalo i proces obuke, samim tim ispuštalo cenu kako finalnog proizvoda, tako i svih ovih logističkih stvari. Hvala ti. Još jedna od karakteristika, ja bih rekao i to s prethodnim odgovorima i dotakli se u zajedničkoj priči, jeste modularnost, pogotovo modularnost vaših borbenih varijanti. Pa hajde mi reci, pogotovo pričali smo o IKI i različitim varijantama naoružanja koje ona može da ponese, a kakve konstrukcijske izazove to stavlja pred vas? Da kažemo, ova letelica kao takva je projektovana za neke masu tereta sa nekom realnom misijom sa pogleda iz ugla izvodljivosti radio veze ili, na primjer, i veze sa optičkim kablom, znači neke realne dužine za specijalne operacije koje će omogućiti da su ipak to neke, da kažemo, pristupačne mašine, pristupačne letelice i onda unutar tog zadatog tereta i mogućnosti, znači, po pitanju samog konstruktivnog rešenja. Znači, on mora da može da izdrži, znači, tu neku, da kažemo, silu trzaja, da izdrži neke udare, nešto što bi moglo da se dešava i da sve to objedinimo tako što će električni sistem biti unapred projektovan da podržava signale i energetski da podržava ono što će tek doći. I to smo i u praksi pokazali da, znači, puškomitraljez, avionske rakete, 3 i 12 mina 60 mm mogu da se koriste na ovoj letelici bez ikakvih modifikacija. Liderska pozicija na tržištu u Republici Srbiji podrazumeva i izloženost kritikama, bukvalno po definiciji, a u javnom prostoru mogu da se čuju kritike na račun vašeg proizvodnog programa, kako su vaši dronovi glomazni, dakle velikih dimenzija, kako su spori i samim tim lake mete za neprijatelja. Šta vaše iskustva prvo sa testiranja, a iz upotrebe govore u tom kontekstu? Pa dobro, svaka kritika, da kažemo, uvek ima bar nečeg dobrog u svakoj toj kritici. Prvo što je dobro što imaju šta da kritikuju. To je činjenica. Šalu na stranu, zaista mi se trudimo da slušamo prave komentare, kritike, da analiziramo to i da izvučemo iz toga neke pouke. Što se tiče, da kažemo, nekih komentara vezanih za ovu konkretnu platformu, apsolutno to stoji da je to, da kažemo, neka veća platforma, znači to spada u kategoriju letelica, znači ona sama ima 70 kg, znači to je neka kategorija koja, kažemo, između 25 i 150 kg, koje svakako spadaju u veće bespilotne letelice. Što se tiče same brzine, naša bespilotna letelica je generalno ili iste maksimalne brzine ili su brže od konkurenata u svetu. Nemamo ništa veće ili nismo ništa manji od drugih, to je ta kategorija. Kao kada bi govorili o putničkom automobilu, mislim, svi su oni približno tu. Ono što je naša prednost odnosno na sve konkurente je to šta smo uspeli da izvučemo sa same platforme, znači koje su to sredstva koje možemo da koristimo i, da kažemo, naša tehničko-tehnološka rešenja, lokalizovana proizvodnja, ono što su tehnologije koje smo uspeli da osvojimo, znači trenutno se nalazimo u našoj odeljenju za elektroniku. Iza nas je otvorena bespilotna letelica, možete da vidite, znači, najsavremeniju elektroniku koju smo sami projektovali i koju ovde proizvodimo i hoću da kažem da svaki proizvod, koliko god bio pod kritikom, mi verujemo da ima primjenu. To je ono što je bitno. Mi ne tvrdimo i ne garantujemo da on može da reši sve naše probleme ili probleme nekog kupca. Ali mislimo i to propagiramo da ovaj dron, ova platforma može da reši neke probleme i trudimo se da tu polje primjene konstantno proširujemo. Naravno, za druga polja primjene imamo druge proizvode. Ako je ovo nekome preveliko, mi imamo manje dronove. Ako je ovo nekom premalo, mi imamo veće dronove. Tako da sve to stoji i svako treba da pronađe ono što je njemu potrebno, a na nama je da pokušamo da sa druge strane odgovorimo sa tim da je to već neki gotov proizvod, već nešto napravljeno, testirano, ispitano i mislim da zaista retko koliko bi danas krenuo da se bavi dronovima uopšte može da pogreši. Pre svega pogledajte raznovrsnost u aktivnim sukobima. Da ne govorimo, na primjer, da je ovo platforma koja se proizvodi ovde, a koja, znači, apsolutno konkuriše sa nekim letjelicama tipa Baba Yaga i te kategorije
uporedite ovu letelicu sa tim letelicama pa ćete vidjeti da li kritike piju vodu ili ne. Upravo to, Miloš, i mnogo mi se dopada što si pomenuo u ovom momentu letelice različitih gabarita i različitih namjena, jer u nastavku pričamo o integracijama platformi u PRDC. Malo pre smo se dotakli integracija PRDC-ovih platformi. Savremeno bojište nas učio mnoštvo primjera. Ja sam istražujući vaš program vidio da ste vi bukvalno pre 2 godine demonstrirali integraciju Ike i Šapnela koji je vaš dron Kamikaza, pa možeš li nam malo više otkriti detalja da li PRDC u budućnosti više ide u pravcu integracije različitih platformi? Pa da, jedan od naših zadataka je da integrišemo znači, i sve druge oblike naoružanja na bespilotnu letelicu IK-20 kao, da kažemo, neku noseću letelicu. Tako da sve ono što bi eventualno moglo biti navođeno, to znači da će biti veća, da kažemo, pouzdanost pogađanja. Tako da, kada govorimo o letelicama tipa Kamikaze i po kojoj možemo da, na primjer, prvo svrstamo znači, taj FPV, neki 10 inča koji, da kažemo, imamo i ovde neku domaću proizvodnju, proizvodimo nešto mi, proizvode nešto i neki drugi i mislimo da je to dobar pravac da integrišemo te već postojeće letelice koje su već planirane da se proizvode u većim količinama na IK Bombarder, da produžimo, odnosno na IK-20 u toj varijanti, da produžimo domet same letelice, te letelice, znači u ovom slučaju FPV Kamikaze. S druge strane, znači mi kada smo integrisali Shrapnel, tada smo dobili mogućnost da nemamo varijantu poletanja sa lanserom ili poletanja sa raketnim motorom, već da kažemo IK-20 poleti sa letelicom i ispusti je sa dovoljne visine da može da se nastavi dalje upravljan let. Tako da definitivno se trudimo da integrišemo sve što će biti nova neka sposobnost za naše klijente. Kada govorimo o klijentima, definitivno besposadne vazduhoplovne platforme i tekako imaju primjeni u specijalnim dejstvama specijalnih jedinica. Kakva su tvoja iskustva, kako dronovi mogu da pomognu savremena specijalna dejstva? Pa mislim, prosto mogućnosti su beskonačne. Znači, ja mislim da nema limita u tome šta vama besposadno sredstvo može, sa čime sve može da vam pomogne. Znači, počeli smo od tog, da kažemo, dela koji je vezan pre svega za, da kažemo, nadgledanje, osmatranje, pronalaženje meta, davanje vama te, da kažemo, razumevanje situacije u kojoj se nalazite, a onda smo polako počeli da dodamo te elemente borbe i na taj način smo, da kažemo, pokrili čitav spektar upotrebe. Ja mislim da mi prosto trebamo da idemo u tom daljem smeru, da pronalazimo nova rešenja koje će doprineti pre svega bezbednosti operatera. Znači, mi sve ovo što radimo da bi imali što manje žrtava, ali tako, da bi se odbranili i moramo da ne izgubimo fokus sa toga. Znači, moramo da osiguramo da onaj ko je operator jedne ovakve platforme bude bezbedan, tako da imamo sada znači, te varijante retranslacije signala, sakrivanje operatera, pomeranje tih nekih antena, sistema, da li su to optički kablovi ili bežična komunikacija. Tako da imamo čitavu mrežu nekih rešenja, pomenuli smo tako i JATA, pa da zbunimo protivnika sa količinom. I kada smo pričali znači, o nekim načinima upotrebe, imamo znači, ta noćna dejstva, gde čovek je zapravo u velikom minusu i tu je ono što nam sve ove besposadni sistemi daju nam neke nove oči. Kada pominjemo operatore, koliko prema tvom iskustvu tvog tima, upotrebljavajući naravno infrastrukturu vaše kompanije, koliko je vremena potrebno da se pripadnik koji prethodno nije imao iskustva u upravljanju ovim sistemima obuči da na terenu može relativno efektivno da rukuje njima? Mi smo sigurni i ono što smo videli da je dovoljno od 5 do 10 dana da neko stekne sposobnost da upravlja ovakvim sistemima u, da kažemo, borbenim uslovima. Tako da, uslovima borbe. Mislim da mi radimo sve što možemo da to vreme skratimo i da, kako se zove, omogućimo da
je obuka jednostavnija i da je upotreba samo jednostavna. Često je nešto teško zato što je napravljeno loše. Ako mi napravimo to dovoljno dobro, onda će jednostavno da se koristi. Tako da mi smo razvili neka sopstvena, znači, inovativna rešenja za obuku, pa imamo naše trenažer koji omogućava, da kažemo, posadi da se kontinuirano obučava, znači tokom rada kontinuirano da usavršava svoje veštine bez rizika po letelicu. I tu smo, na primjer, napravili, eto, da kažemo, virtuelne slučajeve, znači imamo mogućnost da napravimo virtuelno okruženje stvarnog terena. Znači imamo stvarnu misiju, nešto trebamo da postignemo i u virtualnom okruženju to možemo da probamo. U javnom prostoru poslednjih nedelja u Republici Srbiji mogu da se čuju navodi o otvaranjima fabrika za proizvodnju dronova i delova sa partnerima iz Kine, odnosno Izraela. Kako PRDC posmatra te navode i da li to utiče na pozicioniranje kompanije u budućem? Ja sam izuzetno srećan kada čujem da nešto dolazi u Srbiju, da postoje neki, da kažemo, novi pravci razvoja saradnje, iz jednog prostog razloga, zato što verujem da naši ljudi zaslužuju da imaju neki posao u kome mogu da se pokažu da su najbolji na svetu, zaslužuju da imaju dobra radna mesta i mislim da ako dolazi neka tehnologija koju do sada nismo imali ovde, a bespilotne letelice su zaista jako slabo zastupljene, onda definitivno je to nešto što je dobro. Ja sam ove godine doktorirao na katedri za vazduhoplovstvo sa temom koja se bavi bespilotnim letelicama i samo kada bi uzeli i podvukli crtu koliko smo imali doktorata u Republici Srbiji koji se bave bespilotnim letelicama, to je jako mali broj. Znači nama trebaju pre svega te neke investicije u proizvodne kapacitete kako bi ti ljudi danas sutra mogli i na naučnom nivou da se takmiče sa svetom, a ti naučni rezultati trebaju da nam daju da imamo iskorak u odnosu na druge i finalno bolje i inovativnije proizvode. Tako da ja gledam samo pozitivne strane u svemu tome. PRDC, s druge strane, nama kao jednim od pionira ove industrije znači da imamo jednu dobru, zdravu, vrednu konkurenciju. Miloše, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu, hvala ti na sadržajnim odgovorima i prilici da i gledaoci i ja naučimo nešto od tebe i mnogo sreće u daljem radu. Hvala tebi puno što si nas posetio danas i nadam se da će biti još novih priča i novih povoda. Hoće.